Uvaženo plemstvo buržuji i puče. Ovi prvi čuće otmen govor, dajem jemstvo. Vi drugi čućete kako pčela zarad meda zuji. Treći čuće prdež svinje, kravu kako muče. Odviće se drama na deliću zemlje. 100 i 2, 3 stope, gde ste vi rođeni, gde sam rođen i ja. Priznajemo, dakle, u srcu Evrope, geografski naziv Južna Italija, u vreme Košuta, Karbonara ili Lira, ili u vremenu nekom vama dražem. Da li sam uspio sve da im kažem? Radi se o sudbini vladara, ali da ga ko vidi ovde ne bi smeo, o njegovom bolu kad državu stvara. Da li sam rekao sve što sam hteo? Da li sam rekao sve što sam hteo? Istorija zna se, treba da se prati. Uvek bolje prođu oni što je znaju. I ovi će drugi što šta pohvatati. Ma reći ću sve što treba na kraju. Fidelio kaže da su kola skupa. Jesi rekla da ne može pola? On zbog rata, kaže. Valjda čuo da si prodao da su cene pale bar za pola puta. Oće da ih trampiš za njegovu kljusad. A ti? Zlato nam je, rekoh, jedina valuta. A on? On me brzo shvati. Koliko je sati? Sad će podne. Đako mu je rekao, u podne će doći. E pa neće moći. I za njega ručak sada. Ajde, kasnije ćemo. Nisi više mlada. Ruke bi te zabolele od silnoga rada. E pa i ja tebi, dripac. Ne bi me psovo da ga koljem manje. Dobar dan vam želim, uz sve poštovanje. Sedi i zauzdaj reči. Počnimo od onoga što bolesti leči. Daj nam vina, ženo. Da otvaram pure nov. Ma ima otvoreno. Ceo grad je prepun svakakvih budala. Kada kralj pobedi, svaka odmazda je malo. Sa njima živimo. Dok ja kralja svoga za života ne ugledah trena ni jednoga. Pod keceljom ovom torba prepuna je žuči. U pravu si. Kralj ne valja kad me prostak muči. Eto, za sve sada vremena su luda. Ali ja ne verujem u kulturna čuda, sve i da kralj nekim čudom padne. Pobeđuju snažne ruke, ne izreke skladne. Na jednom si sada za seljake? Opet kažem, ne mudrosti, već pesnice jake. Uostalom, jutro su me posjetili službenici toga kralja što se sili. Još da dodam, sve čelenke vruće, a usta im pene. Kljusad da im prodam. Idu oko kuće, pitaju za mene. Takvi znaju da podcene. 20 dukata. Samo za par konja. O, ti su vredni zlata. Prodaću ih, rekoh, iz inata. Pa šta će ti konji lično meni? Podaću ih možda kad na pjacu pođe mojoj ženi. Za njih kola pravim, ali i njih prodajem. Ma prodaću kralju da se ne pokajem, znajući šta dajem i zašta ih dajem. Sada veliš pravo. Za kralja sve vredi. Mogu da ti kažem da znam i da sam poznavo kralja čiji status niko ne zavredi. Fernando je kralj nam već sve svoje rekao. Za novac i krunu nas bi se odrekao. Služiti svog kralja, to je služba časna. A i vojska mu je kao i on, krasna. U bitki se trude ko će biti brži. Te kraljeve golje napustit će časno ili bolje reći u istome času maratonsko polje. U vojsci je, druže, sve stranac do stranca. Samo kralj i brat mu 2 Napolitanca. Pobedit će narod. Pazi šta ti kažem. Ali, zar bi... Da Bog da mi crkli konji ako lažem. Pobeda.
Don Carlo, pobeda. Bolje da se zahvalimo Bogu što u nas sad gleda. A bilo je izvesno da ćemo ih potući do nogu. Moj dragi kolega, pa napokon smo stigli kući, ej, na vrhu smo. Nakon svega. Na vrhu smo, Don Filipo. Ide kraljev vojskovođa, oborio glavu. Pustite ga, neka uđe u skupštinu pravu. Kroz svu onu rulju nepismeno, ne probih se lako. Sada smijem da stavim lentu. Tako, radije bih je kačio o stenu. Ja, glasnik jedinog napuljskog kralja, dolazim pod Božijim velom da ispravim što ne valja barem jednim delom. Oprostite, ja nalazim vrednim da vas pitam, nad glavama vašim čija zastava se vije? To je kruna na zastavi, blista našeg kralja i naroda napuljskoga i 2 Sicilije. Šta velite, gospodine? Nastavite, šta želite? Glas razuma narodnoga čija bezvlast biva stroga. To kralj traži dok se rulja ne osnaži. Jel? Od koga? Od onoga što ne dira kuću našu koja gori. Na to nas je golub mira došao da upozori. A ne pamti one kuće i plamteće i goruće, što mesto da vodom miri, uspeo je da raspiri. On je mesto ka slobodi hteo do ovde da nas vodi. Mesto da se njima bavi, on je hteo da nas davi i za glave da nas krati. A sad modar, gde je da nam se obrati? Ja vam kažem, moj gospodar... Nema glasa. Moga gospodara... Već linčuje masa. Moj gospodar želi da što je pre moguće... Pobegne od kuće. Pomiri se s vama. Onda je u redu. Ja sam oprost dao. On bi po tom redosledu zaželeo jako... Ali kada bi se samo on pitao, to bi bilo tako, ali gle čuda. Pitaju se oni bez trbuha, besni milioni koji čuvši da sam mu na tragu vape da ga isporučim vragu. U tom slučaju, do skorog viđenja. U tamnici možda i iz sažaljenja. Prenesi svom kralju ovu lepu vest. Otvori terasu, gubi mi se svest. Slušaj ovo narodno veselje. Niti je crno crnje, niti belo belje. Sve je dobro, bolje ne može nam biti. Trebalo bi ovaj dvorac odmah napustiti, proglasiti odmah republiku pred svima. Još je rano zato, još vremena ima. Idem da im se obratim. Narod je ko dete, a uskoro doći će nam i kardinal od stolice svete. Da, taj papa želi samo da za njega ubijamo. Svi progoni nehrišćana što činiše Španci, naši preci, to su bili porazi hrišćanstva, jeresi počeci. Tvoje sunce, Bože, kao mene, greje prave muslimane i prave Jevreje i svu decu Adamove grane. Njihovo je da li će se izviniti nama. Tvoja dela nisu samo mit i snovi, već priroda sama i istina cela. A tvoja Golgota, Hriste, vrednosti nam kroji. Smrt, deo života duše čiste, dakle ne postoji. Daj mi snage da izdržim, da bih mogao da ti služim. Vremena za pobedu vreme i vi nam trebate. To smo imali, samo rokovanja minuti i sate. Ja ne tražim ono što nemate, to ću vam ja dati. Daćeš nam slobodu? Slobodu i časti. Kad nisu na brodu oni što trebaše podavno pasti. Svi ste vi heroji, zlatom ili čime, bit će ispisano svako Božje ime koje ovaj narod naš junački broji. Imaćemo zlato, tek tako? Ko zasluži imat će svakako. Pred nama su bitke i duge i teške.
Otera smo one druge s konja, ali mi još uvek koračamo peške. Pogledajte, ljudi, Evropa se budi, ko se jednom popne, mora znati sići. Isti ćete biti! I vi ste plemići! Mogli biste onu grupu levo malo primiriti. Na vlasti ste, evo! Gde god odem, vaš glas će se čuti. Recite mi svoje želje, pobjednik ne čuti! Ej, šta radite tamo? Fidelio, jesi li to ti? Ohoj! Sačekajte me, momci. Ja sam, majstore, ja, Fidelio. Pa šta to radiš sa mojim kolima? Uzima ih onaj koji konje ima. Pa ti znaš da ih pravim za prodaju samo. Takvima ko ti ništa ne plaćam. Zar ti žena nije rekla da ta kola želim još od pre? Ali ti si hteo da platiš ranije. Majstor Francesco više isto nije. Mi smo karbonari preuzeli vlast. Ali ovo vama ne služi na čast. Neka o časti priča koje ima, jer trgovina tvojim konjima, sećaš se za vreme naše borbe najveće protiv kralja tiranina, bila je ugledom tvojim trgovina. Ali budi srećan što samo bez reči uzimamo kola, jer iz vrha preči neko da sa tobom sada postupamo kako izdajnici zaslužuju samo. Kakve oči, kakva kosa, čini mi se njen nos vidim na mestu tog vašeg nosa. Poznavao sam kontesu Lauru, uvek je o sebi računa vodila, uvek je u sebi nosila nešto jako. I eto, kakvu je momčinu rodila. Znam da ju je kralj Fernando zavoleo snažno, davno i tako... Šta to znači? Nije važno. Ne, Lauri ništa nije bilo ravno. Ja se nadam da ste došli da priznate republiku. Tako nešto? Ne, nikako. Kunem se u Božju sliku. Papa me je poslao vama da vaše novo kraljevsko poreklo izgradimo vešto, a kruna se, kako vidim, vama spravlja sama. Vi znate da nije tako. Kakav u džepu papir to krijete? Saglasnost za prijem vaše krune, što su mi u Rimu dali. Neće moći da me zbune. Jedan parav. Ma. Bune se Francuzi, pragmatični Španci, surevnjivi Nemci, tu su i Britanci. Neko želi da postane što su drugi bili, a ja neću. Nisam takav. Neću. Bože mili, neko želi tuđu ženu, neko tuđu sreću, a ja ništa što je tuđe. Ništa neću. Neko želi tuđu glavu, žrtvu humanizma, ja neću da kaljam obraz. Nema revanšizma, onaj koji štedi svoje dok sve tuđe želi, kad od jednog pravi dvoje i sudbinu deli. Ajde, lažne suze briši, njih sa svima deliš, nego uzmi pa potpiši. Hajde, znam da želiš, dok još može, uz blagoslov neba. Joj, kako ću, mili Bože. Daj, dobro, gde treba? Tako, baš ste divni. A sad idem da